Lažna baklava. Brzo, jednostavno i preukusno. Za testo nam je potrebno 1 jaje, 5 g praška za pecivo, 1 šolja mleka, ja sam koristila šolju od 200 ml, 1 šolja ulja, 1 šolja gustina, 1 kašika sirćeta, 1 šolja mlevenih oraha i 3 šolje brašna. Za sirup nam je potrebno 3 šolje šećera ili 550 g, 3,5 čaše vode ili 700 ml i par kriški limuna. U činiju stavljamo jaje i prašak za pecivo. Dodajemo šolju mleka i šolju ulja. Promešamo. Zatim dodajemo šolju gustina, kašiku sirćeta i šolju oraha. Opet promešamo. Na kraju dodajemo 3 šolje brašna, zamesimo testo, prvo varjačom pa rukom. Testo prebacujemo u nauljen pleh, razvučemo rukom i sečemo na željene oblike i pečemo u prethodno zagrejanoj revni na 180 stepeni. Za sirup u šerpu stavljamo šećer, vodu i par kriška limuna. Kuvamo oko 10 minuta. Mlak sirup prelivamo preko prohlađenog kolača. I eto, brz i ukusan kolač bez muke. Zapratite kanal, stisnite zvonce i ne zaboravite, pretplata je besplatna. Prijetno!